počele da stižu poruke kada će ponovo Voja, kada će Voja Nedeljković, jer smo vas valjda navikli da svake sezone mora da nam dođe u gosti naš Voja. Bez njega sezona proći ne može i znamo da se uvijek slatko nasmemo, ispričamo i da nam bude baš onako domaćinski lepo. On je jedan od kolega, u stvari retkih kolega, čije emisije uvek gledam šta god da vodi i šta god da radi. Zbog njega najviše. Inače, mi smo svi manje više zamenjivi. Bitni su gosti, oni koji dolaze u emisiju. Ali retki su ovakvi voditelji i ovakvi ljudi koji se sve razumeju, koji su tako šarmantni i dobri u svemu, kad gledate emisiju samo zbog voditelja. Eto. Tako da ne znam više koji kompliment da mu dam, jer stalno mu udeljujem i to iskreno srca mislim. Jedan jedini Voja Nedeljković. Hvala na ovoj divnoj najavi, hvala na muzici ovde. Divno. Ti si birao muziku? Ja sam birao muziku. Hello my baby, hello my darling. I tako, bilo je veselo. Bilo je veselo. Hvala ti na pozivu. Da, mislim tebi je ovo sad tvoja kuća, tu si u ovom studiju pored nas. Ovde, da, ovde jedeš. Ovde jedemo kad su Zvezde Granda. Da. Tako da znate, naš studio nekom je ovako kao zlatni studio, nama ovi koji radimo, a nekom to dođe kao eto, usput kuhinjica. Mesto za obedovanje, što se kaže. Pa dobro, šta da radimo, takav je posao. A kaži ti meni, šta te da radim? E, da špagete praviš. Inače, ono što znamo da obožaj, stalno te citiram. Kad god dođe neko ko od javnih ličnosti, ko nije vrstan kuvar, izvinjali li pomenem tebe. Ko nije vrstan kuvar, dobro, o čemu se radi? I ja kažem, ne brini, ako je Voja mogao moći čušiti. Ja sam posljednji parametar kuhinskog znanja. Znači, jedna donja lesica. Izvini, Voja. Ne, ne, to je istina. Znači, ako može on da to nešto napravi, pa možeš ti dok spavaš da to uradiš, a ne... Jeste. I često te citiram ono tvoje, pravim ovo tradicionalno prvi put. Tradicionalno prvi put i tako dalje. Međutim, pošto se ja ne snalazim dobro, je mogu da dobijem i neku pomoć? Pomoć? Da. Hoćeš da biraš? Da. Pa ajde, ako ti ja nisam dovoljna ovako. Ne, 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 ti si mi dovoljna. Ne, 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 razumela sam. Ako se uflekaš u toj divnoj haljini, jer ima potencijalni kandidata za pomoć? Daći. E, bravo, bravo. Jer imamo mikrofon neki, ne, nemamo, a? Sad ćemo da nas sve Vojo imamo, evo, mikrofon ću ruci spreman, pogledaj. Poštovanje. Dobar dan. Ja sam Voja. Ja sam Goc. Čekajte da se namislimo ka kamerama da nas ima ovde. Oni ko Putin i Trump. A šta ćemo da radimo? Ni on ne zna. Ni ja. Za početak ćemo malo da razbijemo tremu. Dobro. Ponavljajte za mnom. Mala brzalica da bi se opostili u programu. Bolje da kuvamo. Bolje kuvaćemo. Brsti bršnjan brdska koza, jarac jare, jarkom voza. Jarkom voza. Jarkom voza može, nećete mi pasti na august, moći ćete na more da idete. Ajmo još jedno, lagano, samo da se opustite, dišite, nije ništa. To su male voditeljske vežbe za razmrdavanje vilice i mandibule pred početak. Oblačići se ću jesti. Ješću. Položili ste. Ajmo sad zajedno vamo. Ajde. Kao što vidite... Kako beše ime? Goca. Goca. Goca, dobro. Ja bih da sednem. Nemojte da sednete, Goca. Kao što možete vidjeti, ovdje imamo jedne divne sastojke za jelo koje se zove, ne znam, špagete, koje se... Kako zovu? Ne znam, špagete. Usporite posle u snimku, pa vratite. Špagete. Špagete, da. Idite, stalno se žali, pošto naravno Vojin glasi u našim ofovima, emisija Praktična žena, i stalno se žali. Šta mi ovo šaljete kao da je skrivena kamera od naziva raznih? Izvini. Pazi, bolje znam nego njen muž da voli braunije, da voli kolače, da voli... Torte. Torte voli, slatkiše. Brule. Kako? Krem brule. Krem brule. Krem brule. Je, je. Krem brule, brule, obožava. Tako da ona, jedino mi jasno na onaj sam početak emisije. Danas, u praktičnoj ženi! To mi je onda najbolje poznato. I sa vama je Nataša Pavlović! To
To mi je jasno. To ti je jedino jasno. A ovo ostalo šta se dešava? Dakle ovako. I meni je to najbitnije. I to je najbitniji deo. Dakle ovako, gospođo, procedit ćemo ove špagete u cedilici ovde za početak. Ajmo da krenemo na posao. Nemojmo te da gubimo vreme. Koliko špageta? Špageta ima 472 tačno rezanca koja se stavljaju u ovu porciju. Ja ću vam pomoći ovde. Evo, izvolite. 463. Ovo vam se malo prekuvao ovde pa vam otpada. Dobro. I ništa, to ćemo u isto vreme, da, šta uradimo, nemojte da to bacamo baš prema potrebe, jer taj jedan nije bitan, nećemo ga odmah vratiti i nazad. Jesmo procedili. Znači, radimo, gospođe, nemamo vremena, vreme je novac. Dakle, ostavljamo ovde. Idemo dalje. Uzimamo piletinu. Imamo ovde 482 grama piletine. I ne, pa nećemo da radimo na divlje, gospođo. Pa moramo da stavimo malo soli za početak ovde. Tek toliko i papra kao pravi kuvar i tako dalje. Malo ćemo staviti ulja. Vidi kako on zna za tu foru. Ja da li znam? Pa ako treba da idem kući, ti mi kaže, ja. Mislim da je na Bogu slučajno. Sam sam ja na Bogu. Malo mi se začepilo od prošli put, ali nije strašno. Dakle, malo ćemo staviti ulja i pečemo na 220 stepeni. Stavite unutra. Lepo. Dobro, niste nikad to radili, čini mi se. Ne. Dobro, vidim. Imam ja sreće sa asistentima. Dakle, moramo malo da ovu piletinu i da je, samo da me ne lupi struja. A, uključit će, vidim da nije. Dakle, pečemo dok ne dobijemo laganu koricu. Znate što nam je smetaš, hvala ti. Uključi samo to, hvala ti. Dakle, ovo moramo da ispečemo. Ovo je organska piletina, dakle, hranjena isključivo organskim proizvodima. Natrži se vratiti u sledećoj epizodi. Dakle, nju ćemo da ispečemo, da sačekamo neko vreme i kasnije ćemo da napravimo ovde jedan bešamel. Ste pravili bešamel? A, kačimo bubicu ovde ipak. Pa mislim da će biti, ako već tvoj pomoćnik, da bude do kraja kako treba sve. E, bravo, samo da vam malo, evo, namestimo ovo ovde. Bravo. Eto ga. Honorar ne dajemo, samo da znate, za ovo nema. Je vam fale naočare? Da. Dobro, evo, izvolite. E, sjajno. Bravo. Znači... Šta sad? A ljudi, nikad niste ni uključili kako treba, ne pipajte više. A, nismo. Da, pustite. Kad sklonite ovde, ono prestane. To pametan je jako. Aha, baš je pametan šporet. Da. Kako si? Treba. Dobro. Znači, pečemo ovo ovde, samo se bojim da će ovo pre pila da snese jaje, nego što će ovo da se ispeče. Morat ćemo sačekati, umeđu vremenu ćemo malo sačekati. Nećemo, nego ćemo preći na bešamel. Jel hoćeš na bešamel? E, crči. Crči. Dobre. Treba da crči. E, dakle, bešamel, kako smo učili u srednjoj školi, kako se pravi bešamel? Ja idem na popravni u avgustu. Nećete mi baciti na popravni u avgustu. Dakle, hajmo malo da istopimo ovaj puter. Da dodamo malo brašna ovde. Koliko putera, koliko brašna, Vojo? Brašna, ide dve kašike brašna, ali i srednje dve kašike brašna. Ne one najveće, što se jede supa, ne ni one male, nego srednje one, da. Srednje, svako ima srednje. Pa srednja, ne postoji najveća i najmanja, nego srednja. Ajmo malo da to mešamo. Mešamo. Dobro, mora da se uhvati lepa korica tu na puteru. Tako. Ajmo, još to. Slobodno, nemojte da se bojite. Evo, pomaže mi i Nataša Pavlović. Hvala, Nataša, na asistenciji. Ipak si ti čovek, koleginica, drug, prijatelj, drug u kuhinji. Šta je ova nevaljava? Valja. Aha. Evo sam htjela da sam nešto praktičnije. Pa nemam, nisam ponao od kuće. Evo imam ja možda, čekaj. Gde mi je ona hvataljka? Nemam hvataljku. Vojo, kako si inače? Šta radiš? E, pa znaš šta, uglavnom radim ovako na radiju, radim ovaj Zvezde Granda, to mi je subotom, radio mi je svaki dan od 6 do 7 na Radio S, spremam hranu, gostujem po emisijama, i eto, kako ti kažem, ovo fino hvata, a će ovo da mi reći. Spremam hranu, to je samo sada trenutno, inače nije. Pa, znaš kako, nemam vremena zaista, imam dosta ovako aktivnosti druge vrste. Često idem u kupovinu, ja sam taj koji ide sa kolicima. Jel ti sa kolicima, jel bučaš? Da. Bučaš? To mi je čak pravda ti kaže mali relaks. Jel? Da. Idem ona između štandova, gledam, tražim. Onda mi se žena izervira, pošto je zovem 27 puta. To sam htjela te pitam. Jel treba i ova? A šta si rekla? A kakvi su to trakice, zašta? Tako sam znala. A jesu roze ili plave? Ne znam. Uzmi, samo uzmi. Samo, razumiješ, ne znam, nisam siguran.
Jel ide aceton sa lak, bez ulja. Ulja ili sa ulja, mislim, ne, šta je to? I kad dođeš kući, još ti kažu, pa nije ovo dobro. E, to najviše volim. To me najviše oduševa. Što si ovo uzao? Šta je ovo sada? Dobro, pa sledeći put idi ti onda, pa mislim, nabavi sama, pa ćemo se dogovoriti. Kažem ti, volim, jer mi je, kupovina mi je na neki način malo i relaks. Da, znači, da. Onako, baš onako, šta znam, i onda volim te neke i slatkiše i neke tako zezalice i začine strašno volim. Začine volim. Znaš šta sam provalio? Ašvangandu. Molim! Ne zna. Sad je sretno. Indijski. Što ja nešto. Indijski, da ne znam. Ašvanganda. Ašvanganda. Da. Kako ja ne znam, volim indijsku hranu i sve to. Znači, da ti je nađem. Si izmislio ili si permutovao? Ne, 100%. Tako, kaže žena da je uspavljuje jako. Da je uspavljuje? Da. Ovaj, pomaže za san. Što je stavlja? Ašvan... U čaj? U pasulj. Ne znam, nijemam šta. Čekaj, ašvanganda. Ašvanganda. Haja ašvanganda. Šta je ašvanganda i zašto je dobro koristiti? Da je molim te, jesi stvarno. Misliš da ja izmišljam? Primeti neku zdravoj hrani od reiki do maki, svi vidi kakva je to hrana. Danas ću zvoniti još jedno rastuće tržište koje zapravo nije novo. U stvari, reč je o ašvagandi. Je super namirnica koja se smatra odličnim pomlađivačem, te super afrodizijakom. Afrodizijak, zato ima... ti koristiš ašvangandu. A to ne zna, a uzo slučajno da pročita. Jedna od najvažnijih biljki ajurvedske medicine. Koristi se u tradicionalnoj kineskoj medicini, a reč je o korenu grmolike biljke koje se danas uzgaja čak i u Americi. Izvorno se uzgaja u Severnoj Africi, Indiji i delovima Bliskog istoka. Dobro, dobro. Znači, od sada Voja prelazi i u nove vode, dakle, proizvodi ašvangandu, takozvana Voja ašvanganda. Gleda, a stvarno, znaš kakva je čuda biljka? Ima jako čudan, mislim, specifičan ukus i onako sve vrlo malim količinama mora da se dodaje kao začin, ali daje neverovatno aroma. Stvarno, ja sam mislio da ti znaš za to. Nisam stvarno znala, evo, baš mi se čudi, da. Da, ašvanganda. Ja kad sam prvi put gledao, ja sam bio u šoku, prvo sam pola sata čitao šta piše na njemu, ja ne mogu da pročitam na ašvanganda, ne znam kako ti izgovara. Sad si zapamtio, pa sledeći put kad čuješ u ofu, pošto ću spremati sigurno nešto s njom, onda ćeš lako... E, onda mi je lako, zato kad već bude... Ali valjaš ašvangandu i nisi počeo? Ne, ja ponekad, samo malo, neki put onako na hlebe, samo stavim preko putera, onako malo. Nema još prodaje, znači nisi krenuo onda. Da, nisam, ne valjam to. Sad gledajte. E, dobro, još malo mora da se uhvati ta... A ovo džaba mešate, niste uključili ringu. E, mora... Vi ćete više tim mešanjem da zagrejete nego što ćete... Dobro. Kako ovo vreme kad je bilo struje. Po principu trenja. Ovako i tako. Kako vam se sviđam u kuhinji? Jesam dobar saradnik. Odlično. Hvala vam. Kaži dalje, Nataša, šta je? Još im da ne pitaš. Ništa, vrati se jelu. Aha, vraćam se jelu, dobro. E, dobro, sad ovo ćemo morati još malo da... Da napravimo da se, jer mora da bude pufnasto, mora da, pufnasto, da dobije, mora da dobije jedan buke, jedan onako, kako buke. Da vam kažem, pa kako, pa bešamel mora da ima svoj buke, mora da ima mora svoju punoću. Bešamel. Bešamel, sebi pre svega, ovo više delo je kao da smo menjali ulje na kolima, tako da. Šta ćemo sad? Moramo da dodamo mleko. Sve, koliko? Pa koliko piše, šta piše, koliko ima mleka? Piše. Pola litre. Piše. A pola litre mleka. A, to molim, lepo. Kaže da Voja, ne zna. Pa svako dete zna da se bešamel pravi od pola litre mleka. U po bele noći. Kako da ne probudiš. U po bele noći. U Leningradu, kad su bele noći, ti moraš da znaš kada se to... Moramo i dalje da mešamo, gospođo. Mislim, takav je život. Moram. Šta da radimo? Jel mora da se zgusne ili kako da izgleda? Mora da se zgusne, jer ovo se bešamel se ne uzima na slamčicu, nego uglavnom on ide kao preliv, tako da moramo to malo jače i brže da to radimo. A kada se dodaje kačkavalj unutra? Kačkavalj kada dobija, kada tekstura samog bešamela postane takva, da dobije jednu grimzenost, onako pravu. Šta dobije? Čitat ćemo dalje u trećoj epizodi. Dakle, mora to da bude jače. Pojačajte mi malo ovu struju ovde. Ne može jače od devetke nikako, Vojo moj. A ne može od devetke, ja slabo vam struja ovde. Teško će moći. Pala vam faza neka ovde. Evo, zada. Šta tvoja žena najbolje pravi, ti meni reci? E, ona pravi razne neke, šta je da ona voli neke sosove da pravi, ja ne znam kako se to zove. Jer ja sam čovjek koji voli arome, mislim, meni samo meso ko meso ne znači ništa bez nekih humaka sosova. Znaš šta, primetila sam jedan ti u stvari. Što? Na poslu si okružen ovim našim svim hranama, nazivima čudnim. Da. Vidim da si kod kuće. Kod kuće, pa kaži ti, ašvaganda mi je postala jedna od onako omiljenih, od omiljenih aroma. Jesi ašvagandiro? Jesam. Jesam, kako nisam, tu nisam. Pa moramo i kačkavalj da ubacimo unutra.
njih dvoje, pa trebaju još 15 pomoćnika sa strane. Dobro, žena ima dobru volju, ja to cenim. Ljudi, nije samo u tome da svi se znamo. Tako je. Nego mora da se nešto vremenom i nauči ovo ovde. To ti je gotovo. Jer jeste, a? Sve vam je gotovo. Jeste. Misliš da realno jeste, a? Da, posto, pogledaj. E, sad ćemo ovako. Sad ćemo da pomešamo to sve zajedno ovde. Ajmo, da raspodelimo. Prvo idu špagete. Jeste. Kako ti rekao komada? 472 komada špagete u komadu. Mora da tačno se zna. Kao u sokovima što piše koliko bobica ima. Da, tako da. I ovde. Tako je. Dobro. E? Baš ima, da. E, onda ćemo to da izmešamo zajedno s ovim. Jo, lakše mi kad mi ne slušti ovo više, ljudi. Ko da mi je faza, da, srađo, ko da mi je faza otišla u glavi, nevjerovatno. Nemoj se bojiš ništa, nije ništa to strašno. E, dobro. E, sada idemo pikabu. Šta ti je, bre? Ovdje kod vas sve tvrči. A ove začine što je trebalo da se negdje nekad doda, to nema veze, jel? Začini, da, kako ne, za... Ja, vrati mi snimak. E, dakle, šta imamo ovdje od zabrana? Imamo, dakle, pe. Pelat. Bravo, Nataša, bravo položila. Dakle, pelat ide. Jo, kako me lepo gledate, nije tako iskrušivačeg položaja. Dakle, idemo pelat. Jo, na šta, ovo će sve da liči, majko moja. Dobro. Koliko pelata? Pelata ide... Činica. Pa činica, jedna kineska od 370 grama. 370 grama pelata ide. Dobro. Isto ide odokativna jedna varijanta. Mm-hmm. E, onda idemo dve kašičice ljutog sosa. A, na ovo ljutkasto, dakle? Da. Preuzeo što da on sve to radi. Ako na kraju, kad je najlakše. Pa kad je... Kad mora završni udarac da se postavi. Ja, majstor što sad na kraju da završi, da. Čovjek. Malo suvog začina. Mm-hmm. Znači, samo po površini slučajno. Ne, daleko bilo da ga staviš unutra, pa onda on izgubi teksturu. Šta je tebi? Oj, 472 možda. E, jao, jel ovo kumina? Jeste. Ja bih vam rekao da je ovo kumina. Nije kumina, nego kumin. Ali kumina, to je kumina žena. Kumina jetrva. Jao, što je lepo. Je probao nekad neko kumin? Rekao sam kumin, a ne kumin. Pa gledam će ti začin bez ičega, joj ljudi. Uzmi kumin malo, prekrsti se. Uzmi to šećer. E, Bože. I progutaj. Ajde, jezik tako. Jedi. Tako. Kakav je? Dobro je. Sad probao sam sve začine i ovaj mi baš prija. Baš prija. Dobro, okej. Dobro. A ja mesecima ljudima pričam kako mi je kumin omiljeni začin pored karija i on sve to u jednu sekundu. Ne, kumin. Pa ja za kumin. Pa čekaj, sad kad bi skinuo sako, pa meni je to isto dovirano kumin. Ode piš. Šta je tepi? A ovdje ašvanganda. Šta ti je? Dakle, stavili smo dve kašice, stavili smo kumina i kuminog, i stavili smo suvog začina, stavili smo pelat, i moramo da... Bešamelom. Pa bešamelom moramo. Italijan ne spominje kao da nije prošao ceo repicu prezle. Samo ih je kao ništa. Ja ću stavim sada prezle. A sad idu, ipak pre pečenja. Da. To da bi bilo... To su prezle. To su prezle. Šta mu je to? Orak drobljeni. Čekaj. Jo, kako ovo dobro izgleda. Čudina nije čija, nije kino, nisu sva ta čuda. Kako meni... Kako smo mi ovo, gospođe, napravili? Šta mislite da ideje da napravimo restoran? Imamo smo posjećenosti. Da bi nam gosti zašli živi. Ne bih se hladila. E, dakle... Jo, šta sam zaboravio? Kačkavalj sam zaboravio. Jo, pa kad kuvam po 5 jela dnevno, sve mi se izmeša. Znači, preko prezle ide kačkavalj. Preko prezle, preko preče, naokolo bliže. Tako da. Si sigurno da je prvo kačkavalj, pa prezle? Ne.
Zato što je lepše ovo belo na prezlama, deluje ovako kao latice sveća koje su pale preko zemlje. Jeste. Malo mi ovo nisu baš istrugali najbolje. Malo vam od mašinica ne radi. Tako da... To... Šta je sad ovo? A to gde? Gledaj bre, ko mene zezva ovde? To ti je gotovo to isto. Pa što dva put napravim? A ovo je gotovo da može da se proba, ovaj tvoj ne može, još nije gotov. Šta moj ne može da se... Ne čujem te duvo odavde. Ne može da se proba, nije gotov. Aha. Znači sad kao fingiramo da je... Kao da je aha, dobro. I ovo vrelo je. Kako li će vam se zvati restoran, živo me zanima? Pa ona, brzalica. Ona. Brsti, brštem, brska koza. Jaras, jare, Jarko voza. Lakše mi je da radim na visokim pećima. Nećemo čekati, imaš gotov, daj ga. Aha. Rez! Evo! E, dakle, preko svega ćemo dodati... Nije ašvanganda. Liči na celer, možda bude paprat. Možda bude i peršun. Recimo... Pogledaj sad i ovo, zelena trava doma mog. Pogledaj ti ruk. Pogledaj ti ovo. Mislim da nisam preterao, da ne bi baš bilo ovde. I završni udarac, šta je ovo? Pa nešto crveno. Jeste. Nije ašvaganda. Nije ašvaganda, nego je... Kumin. Nije, ovo je jetrvin. Ovo je zaovin. E, aj, sve mi je jasno. Da. Šta će ti makaze? To mi nije jasno. Makaze? Makaze. Makaze su osnovna prirodna potreba za ljudi koji jedu špagete koji su jako duge. Već mogu da zamislim ako je to ono što mislim. Pa da. Jasno. Lažeš. Majkim. Evo ti. Ako znači, ako to stvarno uradim. Ne. Neću da stvarno uradim. Nego evo ti ga. Evo, čemu služi? Da se seku. Možeš tamo kod njega, ili? Ovo je genijal. Pa čovek se snašao, misli se, ću ja ono da ubijam, pa kašika, pa ovo, ne, ne. E, sad navodno dobio sam komentar na tom videoklipu koji sam okačio na Instagram, da u jednom lancu prodajnom se služe makaze deci koje jedu špagete, da im se sekuje, da se one ne bi... Da, jer realno oni ne mogu baš ne biti. Ne. I kao navodno da se makazama zaista... Znači, uzmete špagete... Pa moramo da probamo, čekaj. Inače, raznoraze stvari ćete naći oko Vojina Deljkovića na Instagramu. Znači, jede i kako uzmete ono vis i vi... Daj, molim te. Op, što je to? Eto. Čekaj, da probamo taj tvoj način, to me živo zanima. Tako, ovo je. Evo. Češ ti da mi pokažeš kako to ide, kao stručnjak? Pa lepo, evo ti izmiš ovako. I sad onaj bunton sa obrtanjem pada u vodu pored makaza. Nema. Čekaj, zar ovo nije najpraktičnije u stvari? Pa na, makaze su si ceo štos. Pa da. Dobar dan, dajte mi jedno špagete. I koje ćete makaze, dajte one velike, male, kratke, nije bitno, ne treba za nokte. I to je to. I Bog da te vidi. Bog da te vidi. Pa molim te, Goco, evo da vidimo kakav je vaš specijalitet zajednički. No, ne sumnjam da je fantastičan. Ja sumnjam, zato i tražim da probate. Ne. Ajde. Goco, prvo progutaj pa kaži... Kakav je? Ma, odlično. Je fenomenalno. Fenomenalno. Je li najbolje nešto što si ikada jela? Najbolji restoran. Je li ovo najbolje u praktičnoj ženi što je ikada bilo? Yeah!